Znači, jednu stvar bitnu nisam rekla za ovu vilu, za ovo mjesto. Iznajmljuje se samo ljudima bez djece. Znači, opet, djeca nisu ovdje dozvoljena. Tako da... O, moja polovica ide sprema tribu. Okej. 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 Znači, dvije ti uzeli velike, tako? Da. Jednu ćemo sad spremiti. Plavi najmoj mi treba zavratiti lignu škrinju. Da ne kaplje sve na sve strane. Samo s rukom uzmi s frižera. Vinice. Znači pola količine, ali ćemo spremiti. To je to. A ovo je cijena od pršuta, znači po kili 36 eura. Šta si rekao? Šta hoćeš? Da moram lagat, uđeš li brzo. Jel posudu za čiste lignike ti ovdje... A šta su ove prljave? Da, ove moram isprat malo. Aha, ne možeš pratiti tu istu posudu. Ne. A za šta ti je ove lonac ovdje? Kješ mi ovo... Za šta ti je to? Možeš tu staviti? Ja, možeš tu staviti. Bude žilo li ne, to je zastavljeno. Koliko velika ovo lignja. Koliko velika? Yeah.